ovo, ovo, iz ovo, kako se zove, iz onog Bajkonora, iz Bajkonora, ovo, ovaj, kako se zvao onaj, Brežnjev, Brežnjev i Tito se sastali i oni tamo u Bajkonu i izaberu ovoga Jurija Gagarina i oni ga stave u onu kapsulu i, i, i pošalju ga na ovu, na Mars. I leteo on 3 dana sa onim, kako se zove, avionom onim. Avionom leteo 3 dana i on sleti ovo, sleti onim šatlom, sleti na Mars. I tamo ima ovo voda ima sneg, ima voda, on kaže, kaže, dobro je, kaže, i on se javlja, kaže, i pita ga ovaj Tito, pita Tito Gargarina, kaže, jel ima ljudi na tom Marsu? A ovaj kaže, pa ljudi na Marsu nema, ali kaže, ovo je 5 puta veća planeta od Zemlje. I on kaže, ovaj kaže, znači nema ljudi. I ovaj, i pita Tito ovoga Brežnjeva. Kaže, jel ima ovo? On kaže ovo Tito konstatuje ovo. Kaže, nema ljudi na ovome Marsu. A Brežnjev kaže, ma baš me briga, kaže, tamo su ovi belokapci. A ovaj njemu kaže Tito, kako ovi belokapci? A Brežnjev kaže njemu, pa tamo su ovi belokapci, mi smo im ovo zapakovali i ovo jaja. I Tito kaže, jeste, kaže, bolje mi da ovo ručamo.